feel like it's a human condom. Da se radi amorfnim objektivima je do jaja. Ono, sve što si rekao zbog ovih, ono, kako se zove, ti fora da pozdina. Ovaj, šta sam htio da kažem. Bez pola sata, da ti pa smara, neću da slušam, nema ti para. Pokuži neke lakše da nađeš. Korak. Jedan manipulator, mogu da shvatim ja sve. A takav pristupa, ne. Zašto hoće vola muške hijene? Po principu iskoristi moje život show program muda kuća šta da to za mi ko ne zna da mi priđe kad sam trezna čemu sada svi muškaci jednog uzmi drugog baci zna mi ženo no oni hoće samo tvoje telo. Yo so beauty tako lepa si woman. Tako da kažem jezik moje problem. Budi mi baby, sexy lady. Come on, ajde sa mnom dođi i sedi. Izvini woman, al ne razumem. Baš si sladaka za mene ste nule. I da si naj, nisi daj. Sorry, ako boli, ali ipak bye. Moje život show program. Luda kuća šta da to da mi. Ko ne zna da mi priđe kad sam trezna. Čemu sada svi muškarci jednog uzmi drugom paci za ničego. No oni hoće samo tvoje telo. Moj život show program.